Šta znači laf u srcu? U moje vreme, ja pričam kao da sam rođena za vreme Isusa Hrista, mislim pre par godina se onako žargonski govorilo lavčina i sad većina ljudi to kaže, ma on je lavčina, ali šta znači lavčina? Zašto ne budemo svi mi lavčine? Zato što ne razmišljamo o tome šta to znači. To se izgubilo. Nekad, pre par godina, mislim za vreme Isusa Hrista, su ti takvi ljudi bili na glasu. Njih su primećivali svi. Ja se bojim da sada nema ko da primeti da je neko lavčina. Da prosto, ako si lavčina, nisi normalan. Da skroz se okrenulo to neko vreme. Nekad je to bilo sramota da ne budeš lavčina, jer su više ljudi oko tebe bili okej i ako nisi to bio, odbacivali su te. A sad je sve kontra, ja više zaista ne znam, ali ajde pokušat ću da objasnim šta znači lavčina, pa za ove mlade generacije, za mlađe osobe, da pokušaju se ponašaju tako, da počnemo da preokrećemo kao nekad što je to bilo. Zaista, nekad su, na primjer, znate, svi Zemunci, pa ne znam, Ljuba Zemunac, pa oni su svi bili lavčine. Oni su radili šta su radili, mi u to ne ulazimo, ali su za ortake, za okolinu, za komšiluk, za bake po parku bili lavčine. Oni su znali jednoj da ponesu korpus pijace do kuće i da ne pomisle nijednog trenutka da ih je to blam. Današnju decu bi to bio blam, a ne, oni su to s ponosom radili. Znači, jednostavno nema razloga, to samo može da vam neko kaže da ste bre fenomenalni. Znači, zamislite sada, vi ste sportista, imate 2 metra, igrate košarku u Zvezdi, niste u nekom prvom timu, ali ste neki petlići i onako svi nabijeni sa nekom torbom, nosite jednoj baki do kuće korpusa. Pa ja ne znam da će neko normalno kaže da niste normalni. Samo može da vam kaže da ste lavčina. To je lavčina. Lavčina je kada muškarac neće da ogovara bivšu devojku, kada muškarac neće da priča svojim bivšim devojkama, kada neće da nabraja s koliko njih je bio. Sve je to lavčina. Postoje žene lavčine koje bi sve dale za svoje drugarice, koje će da urade sve da njima bude bolje, koje imaju ortake, koje neće prodati, koje... Znači, sve što čovek može da uradi dobro, to se naziva da je lavčina. Lavčina je kada uradi dobro delo i ne kaže nikome. Ali da li to neko danas primećuje? Tu je izgleda cela stvar. Niko ne primećuje, niko to onda više neće da radi, zato što je... Ne zato, niko to ni ne radi da bi neko primetio, ali prosto nemaš kome da uradiš, zato što i tom kome uradiš, ne znaš još da li treba da uradiš, jer je i taj, ne znam više, uplela sam se. Uglavnom, drugo vreme, neko čudno, ja ne odustajem od toga, i dalje se ponašam u skladu tom, laf u srcu. Budite i vi lafovi, ajde da probamo da zamenimo sve. Da zamenimo skroz teze i da budemo svi lafovi, a da ovi bude u manjini. Eto, to je po meni laf u srcu. Budi lavčina, nemoj da si ne znam šta. Ćao. Joj, što sam se zlupetala sada, ali ne znam še da li da pustim ovaj video. Ćao. Ticka izgleda jer ga ceo život gledam u noge.